Profesor Jeretić, izvolite. Evo, hvala gospođo Milici što me je pozvala i što mi je pre kratkog vremena ove dve knjige dala na dar da ih čitam i o njima nešto kažem. To su Čaranje i Tetovaža uma. Gledajte, ja sam to odmah počeo da analiziram, pošto sam analitičar, tražeći u srpskom velikom rečniku Novog Sada šta znači čaranje, šta znači tetovaža. Bilo je iznenađenje i za mene, možda i za vas. Pazite, čaranje dolazi od glagola čarati, a to znači, pošto znate, je tamo gatati, vraćati. Ali još nešto znači čaranje. To je zanimljivo. Podsticanje, poticanje vatre. U iskrivljenom srpskom to je džaranje. To je, ali govorimo o Milicinoj poeziji u ovoj knjizi, gde ona na jedan način gata. Zašto se sve ovo desilo? Što se desilo na Kosovu, ova knjiga Čaranje je vrlo emotivna, iako ćemo odmah reći da u njoj postoji nešto neobično, to je ona individuacija Jungova i težnja ka jednoj sveopštoj zrelosti koju nikad niko ne dostiže. To nemojte imati iluzije. To je psihologija davno znala, a hrišćanstvo samo potvrdilo. Ne postoje potpuno zreli ljudi, kao što ne postoje ni potpuni hrišćani. Svi su na putu, nadam se da je Milica, ona ima tek godina koliko ima, nije mnogo, jako je 40, jeste ova navršena njene poezije, ali ima još vremena, neću dočekati, ali pratite malo nju, kroz 10-15 godina, bit će jako zanimljivo. Naučio sam mnogo od psihijatrije svoje, pacijenata i Karla Gustava Junga, odnosno hrišćanstva. Ili napredujemo ili nazadujemo, trećeg nema. Pazite, nema stajanja u mestu. Navodim 50. put već jevrejsku staru izreku koja kaže: ako ne postanemo bolje, postaćemo gori. Ovo je knjiga gatanja za Kosovo. Ona gata. Zašto se to desilo? Zato se opet nemojte čuditi. Psihijatri i duhovnici uvek pitaju zašto. Nisam vam doneo pesmu moga najdražeg pesnika, Rilkea. To se mora nemački znati jezik da bi se moglo razumeti, ali prevedeno je i dosta dobro, neću ga zadržavati. Pesma se zove Nemoj zaboravljati na pitanje zašto. A na kraju te pesme kaže: možda će ti se u toku života, možda, dati neki odgovor, ali pitajte uvek zašto. To ne mogu da razumem dovoljno. Uvek imamo gotove definicije o događajima i gotova rešenja o događajima. Kosovo nećemo da politiziramo, ali tako. Zašto, dragi moji? Naravno, zašto nas je Bog stvorio? To je isto pitanje. Zašto umiremo? Uvek sam moje bolesnike, a su to radili i drugi psihijatri, pitao: zašto ste psihički se poremetili? Mislite da tu ima jednostavnog odgovora? Nimalo. Krajnje složeno sve. Pesma duboko emotivna, cijela zbirka, Čaranje. Ima jedno mesto u toj pesmi koje mi isto tako privuklo. Može svaka pesma da se posebno analizira, verujte, da ne preterujem. Evo, ovo sad znamo
Za sve je napisala ovo Milica. Čaram, da ne zaboravimo šta besmo. Ali čaram, to ona treba da objasni kako se govori, kako bude. Šta je sve to? Svaka pesma počinje sa čarom. Pazite, to je gačanje, ali čaranje je podsticanje, ponovo vas podsjećam, definicija u rečniku srpskog jezika, podsticanje. Sve to što nam se desilo treba da bude prvo zašto, i ako nećemo dobiti odgovor, naravno će svaki imati svoj odgovor, baš ni to najbolje. Narod treba naš da ima ne jedan odgovor, to je nemoguće, ali ipak negde u nečemu da budemo slični, nečak mi jednaki. Čaram, da ne zaboravim šta besmo, dužnosti svete vodice nas svetli tragom još stoji. Šta danas jesmo, znamo li međe svoje? Sad više ništa nismo. Vidite, ja to sad prekidam uvijek, a bolje do kraja pročitam pesmu. Ona je hrišćanka. Teško je to reći. Rekao sam vam, nismo hrišćani. Bože sačuvaj. Mi smo u najboljem slučaju na putu hrišćanstva. Hrišćanstvo je nešto ređe nego genije. Rekao jedan od najvećih filozofa 19. veka, Søren Kierkegaard, koje pojma nemaju ljudi ko je to, on je umrio još 1855. godine, neću mladima sada preporučiti da čitaju. Prevedeno mnogo knjiga njegovih, znate šta kaže Kierkegaard? Hrišćanin je nešto ređe nego genije. On je uzdrmo cijelu evropsku filozofiju kad su prevođena njegova dela sa danskog na nemački, francuski. Nova filozofija nastala u Evropi, a kod nas isto dosta dela njegovih pogledni, najmanje pola od svega što je pisao, prevođena. Sad više nismo ništa. To liči jako pesimistički, ali nije Milica Velić pesimista, jer je hrišćanka koliko smo hrišćani. Nemojte da pretjerujemo ni u čemu. Najbolji narod na svetu, Srbi, s jedne strane, sve što nam se događa tako nam i treba, na drugoj strani, pravio ja malo i ankete po Srbiji, samo crno-belo. Nikada su to mladima se obraćam uvek. Postoji duga, i to Milica dobro zna, jer takve su njene pesme. U toj dugi ima mnogo boja. Ništa neće valjati ako ostanemo veliki deo naroda. Ako je crno, crno, ako je belo, belo. Nema ništa između toga. A najmanje ima potpuno crnog i potpuno belo. To nam je Dostojevski ostavio kad je rekao: u svakom čoveku tragovi Boga i tragovi đavola. U svakom. A savremena psihologija kaže: rađa se svako dete na zemljenoj kugli sa klicom dobra i klicom zla. Otkud ta klica? Genetika, mili moji. 50%, kažu američki naučnici, je genetika. Malo deluje pesimistička, izgleda tačno. A 50% sredina u kojoj smo rođeni. Narod u kome smo rođeni, jezik i vera. Šta čini jedan narod na celom svetu? Jezik i vera. Naši pesnici, uvijek smo imali pesnike velike, ali evo, od vas sam čuo i to je jako lepo kako ste završili. Feminizam naše Milice Lilić je pravi feminizam kome treba da se uči svaka žena. Feminizam kod muškaraca ni na dobrom glasu. Ja sam uvijek bio za feminizam, tako da Srbi ne misle da sam uopšte Srbin, a Boga mi nemam drugog porekla, zapadna Srbija, je to
žena jako loše prošla u hrišćanstvu, a mislim da sam nekakav hrišćanin. Zašto? Zbog Eve. Sad pazite, koliko će to za nama dopasti, ne znam. Čitao ja pažljivo Kuran. Još ću hvaliti muslimane. Muslimani, naravno, pazite, oni imali su duboku filozofiju, kao i hrišćanstvo. Imali su mističare prvog reda, sufi mističari. Istorija islama je velika. A Kuran je jedna ozbiljna sveta knjiga. Znate šta stoji u Kuranu? Podjednako su pojeli plod Adam i Eva. Naravno, trebalo bi na osnovu toga da žena u islamu bude na nekom drugčijem stupnju nego što je žena bila 2000 godina u hrišćanstvu. Tako da buđenje žene, koje će trajati najmanje 100 godina, nisam prorok, to će biti prelazni period, nemojte tranzicija. Mnogo volimo strane reči, a imamo preletnih reči. 2 godine sam jurio za rečnikom turcizma. On je 1960. štampan u Sarajevu, bez ikakve propagande muslimanske, a od muslimana pisano, Abdullah Škajić, valjda je davno i umro, bilo je drugo izdanje i ono je brzo otišlo. Za svaku tursku reč imamo srpsku reč u tom rečniku, nema ni traga od nekog uticaja ili želje toga Škajića i Sarajeva da utiče na nje. Ne znamo dovoljno sve reči naše, ne znamo, pesnitke nam pomažu da otkrijemo reči. A ko naročito u 20. veku, Momčilo Anastasijević. Mladi, nemojte propuštati da čitate jednog od najvećih pesnika srpskih. Znamo Dučića, znamo Rakića, znamo Pandurovića, sve to je tako veliko. Momčilo Anastasijevića, nemojte, to treba pažljivo čitati. On je, evo, poređen i sa Milicom, on je eseista, on je pisao drame, on je pisao pesme, on je pisao kritike i rano umro pre Drugog svjetskog rata. Odlazio sam u tu porodicu i poznao njegove sestre jako dobro. Blaženo umro, i to me zanimalo uvek kao psihijatra, kako ljudi umiru. Znate kad su najiskreniji ljudi, a to ne kaže naravno ja, to su rekli već i veliki pesnici i pisci, a onda su to rekli veliki filozofi, psihijatri. Najiskreniji je čovjek kad umire, ali u svesti, treba umreti u svesti, to je neka blagodat Božja, inače ljudi najčešće umiru u komi. To je milost Božja, nismo u stanju da doživimo punu svest na kraju, ispovedanje i pričešćivanje. To je hrišćanstvo skoro punih 2000 godina. Sad više ništa nismo, izdeli smo se. Braće se odreko smo, a mudro rekoše stari, brat je mio koje vere bio. Pa ne mogu ja da budem kratak sa ovakvim pesmama. To se je čulo od Ositeja Obradovića, ja bar sam čuto to prvi put. Srbi, ozbiljni ljudi, kritičari, i jako im se to nije dopalo. Brat je mio koje vere bio, ima svoju pozitivnu i negativnu stranu, kao sve drugo. Svetlost i tama, čuli smo, to ste vi u vašem lepom govoru rekli, svetlost i tama, a to je hrišćanstvo, dragi moji. To je najdublje hrišćanstvo, brate. Ali taj brat mi je mio kad je u veri, ne kad je vernik. To nije isto, kad je u veri. I kad je u veri, nema značaja da li je pravoslavan, rimokatolik, protestant, budista. On je u veri i to je jedno isto. Hristos je došao za sve ljude na zemlji, a pre njega su bile preteče hrišćanstva. To su bili Lao Tse, Buda. Posle njega došao Muhamed.
nije baš mnogo jasno, nemojte o polu prosvećenih pravoslavaca da čujemo o demonima, i to sam čuo. 1.500.000.000 muslimana je danas u svetu, hoćemo ih terati u pakao sve, ako je demon bio u Muhamedu. Razgovarao sam i sa Darkom Tartkovićem i sa drugim ljudima i nećemo to što kažete. Pa naravno, ja sam psihijatar. Ima još jedna pesma. Obesnažujem dogovore u moje ime date, u ime roda moga, potomaka nerođenih. I sad po znacima navode. Jer nema ništa tajno što neće biti javno, ni skriveno što se neće poznati i na vidjelo izići. To su reči Hristove i to je čestitam da ih je upotrebila. Hristovo, da li Mateovo koje evanđelje zaboravio sam, ništa tajno neće biti što neće biti javno. Ne bojte se ništa. Ništa tajno, ali i to još je dodala Milica, to mogu biti i vekovi, kao što su i prošli vekovi i prolazit će još, ali ništa tajno. Koliko god danas bili u jednoj ozbiljnoj krizi, nikad ne zaboravite mi Božju provisu, ali ne znam, naravno, prema tome. Uvijek nekog smisla ima ako verujemo. Ako izgubimo veru koju Milica nikad nije gubila, niti će gubiti, nadam se, ima ljudi pred kraj života izgube hrišćansku veru. Uverio sam se. Odlazio sam i kod teško bolesnih koji su imali potrebe da sa mnom razgovarali, a ne sa ispovednikom, što je isto čudno malo. Gube ljudi veru. Imate u mladosti, to ne mora biti pravilo i nije pravilo, ateizam, u srednjim godinama agnosticizam, ne znam, to sam naučio ja u Evropi, kad sam kao mlad tamo bio. Pitao ja ljude koje sam cenio i voleo, našto među psihijatrima, a posjećivo sam predavanje na filozofiji, na teologiji, pitam ih šta misli, ima li Boga? 4, 5, vidim da je bilo čak i neustivo pitanje. Svaki je rekao ne znam. Opet ono crno-belo, mnogo treba doživljaja, mentalnog rada na sebi. To sve Milica ima, zato sam je hvalio i sad samo je još koja reč o drugoj knjizi, pa ću završiti, jer ona na putu zrelosti, naravno da nema, ali ona je postigla mnogo, a što to znači mnogo? Hrišćanski svetitelji govore, blago tebi ako ti u srcu počiva, to je zrelost, a to je užasno teško. Ili smo sentimentalni, dođu ljudi u crkvu na sredini liturgije i zapale sveću i izađu. Ništa, i to hvalim, nemam posude kod mene. Ne sudi da ti se ne sudi, kaže Hristos. Došli, malo se pomolili, a liturgija pravoslavna, ljudi prelaze u Evropi preko liturgije. Bio sam u većini evropskih zemalja, nadam se da znate, svuda pravoslavna crkva, od Norveške i Švedske do Barcelone i Španije. To su Španci, to su Norvežani, to su Nemci i Francuzi koji prelazu u pravoslavlje. Ne znamo dovoljno o pravoslavlju. Treba ići na liturgiju, treba čitati šta je pravoslavlje, naravno, ne samo svete oce, nego velike hrišćanske pravoslavne teologe danas. Mitropolita Jovana Zizjulasa, vladiku našega Irineja Bačkog, iako su naravno tu i ostali, koje možemo samo da pohvalimo da su na putu, kao i ja što sam na putu nekoga svoga popravljanja. Da li se popravljamo? Šta se desilo na Kosovu? Nemojte sad, pola Srba kažu tako nam treba i posipaju se pepelom. Kad vam kažem, anketa nije bila, ali tako.
Druga polovina, ni za što nismo krivi. Stvarno vas molim, kao psihijatar u ovim godinama, da ni jedno ni drugo ne usvojite. Čovek, pa to hrišćanstvo propoveda 2000 godina, čovek je kriv. Čovek je krivac, neće Srbi da budu krivi, stalno su krivi zbog nečega. Ne. Narod i pojedinac nije isto. Ne možemo prenositi narod na pojedinca i obratno, iako narod je veza duboka, pa reći, možete reći ovako, kakav narod, takav vođa. To se često čuje. Kakav vođa, takav narod. Ne. Ruski religiozni filozofi traže pojedinca, da pojedinac odgovara za sebe. Nema genocidnih naroda, nikad nije ni bilo. Nemojte i to, svašta slušamo Srba. Genocidni narod Hrvati, genocidni narod Nemci. Od rimskog doba se ne govori se o genocidu. Govori se o boljim i lošim narodima, ali nikako narodi, to i pravnici kažu, nemojte. Onda smo mi nevini, onda mi čistimo sebe proglašavajući drugog krivim. Svi su krivi. Hristos je došao da propoveda svima narodima da imamo grehe. Srbi ne vole reč greh, ja to retko upotrebljavam. Govorim o manama, greškama, to nisu sinonimi. Ali onda vidite kako nisam hrišćan. 2000 godina hrišćanska crkva s pravom govori o gresima. Greška i greh nije isto. A šta greška? Šta su Srbi zgrešili? Pred Bogom, pred ljudima, ne znam šta su zgrešili, nešto ima. A to je drugo pitanje. Tetovaža uma, ja opet pogledam u rečniku, tetovaža, to znate naravno šta je, to je slika ili šara, dolazi od glagola tetovirati, a pasite sad, to je ucrtati ubodom na koži čoveka neke šare ili slike. Ste vidjeli su? Dva značenja opet tetovaža. Ono zove tetovaža uma. 20. vek, pa i 21. doneo je i donosi tetovažu uma. A tetovaža, pazite, to kaže ubodom. A to znate, tetoviranje idu uvijek sa ubodom. Dakle, tetovaže ucrtavanje, ubrizgavanje u umu čovekovog, ono što se zove malo pretjeranim jezikom zavera. Pa kod Srba mnogih sve je zavera. Postoje zavere, naravno. A da li ćemo naučiti ikada da postoje grašnice zavere i da nisu sve zavere za ime Boga? Opet prenosimo ličnu krivicu, prvo prenosimo ličnu krivicu na muža i ženu, a čak i onda i na decu, onda na druge narode. To nije hrišćanstvo. Zato sam rekao da hrišćanstva nema dovoljno, a 2000 godina traje, jer se pojavio drugo lice Svete Trojice, Isus Hristos. Samo jednu pesmu ću vam pročitati iz ove zbirke, koja se zove Šifra. U ovom dobrom pogovoru Milice koju je napisao Branislav, on nije tu danas, jel? Nije, Branislav Milanović. Da, Branislav Milanović napisao lepo da je ta pesma posebna, nego zašto je posebna. Čujte pesmu u celini. To je posljednja pesma u ovoj zbirci, Šifra. Ovo je sad pod znakom navoda, odnosno kurzivom, jer to govori, sad ćete vidjeti, samom sebi nikad dovoljan. Nijednim znakom obuhvaćen, to je čovjek, jel? Čovjek je sebi šifra. I sad Milica nastavlja. Tako je Jaspers video tajnu čovjeka. Celu pesmu neću, celu jedan deo, pa ćemo da komentarisati. Tako je Jaspers video tajnu čovjeka, a on je sve to i nije ništa. Može li se izreći ono što nije, jer znamo
da u taj okvir treba pažljivo smestiti sve mene kroz koje prođe, tvrđi od mramora, od stakla tanji. Stoga šifra ne može otvoriti tu čudnu škrinju biće, što iz časa u čas se menja. To nije datost, uprkos svemu, prirodi, karakteru, zvanju, znanju, to nešto u njemu opire se definisanju, merenju, poimanju. Svakom je dato da otkriva sistem enigme postepeno. Sudbinski projektovan, skovan pod krovom zvezda, zemljane vatre. Čovjek se trudi da višu kop catre. Smisao sebe u sebi nađe. Slušajte, to nije slučajno, ali Milica stavila to za kraj. Ona je ovde više nego filozof. Ja sam rekao da je kod nje neobičan spoj, još za ženu, ali nemojte ništa, ja sam na strani žena uvijek bio, moja predavanja 3/4 žene posećuju, patrijarhat je pobedio hrišćanstvo. Patrijarhat je pobedio hrišćanstvo. Hristos je bio okružen neprekidno ženama. Moramo malo i te fariseje i sadukeje razumeti. Nikad u 4000 godina staroj jevrejskoj istoriji nije bilo koji prorok propovedao ili govorio ženama. To je prvo uradio Hristos. Ko je vaskrskog Hrista prvi put video? Opet žena. Đakonise su postojale nekoliko vekova, naročito u 4. i 5. veku, koje su imale veliku funkciju u crkvi, još nepodeljenoj. Muškarci su utuvili ženi 2000 godina, da je muškarac glavni, da samo on može da udara rukom o sto i da donosi odluke. Nema više, ali žene, pazite, Milica je sačuvala ženu u sebi. Vi treba da se obrazujete dokle možete da se obrazujete, nije baš svaki ni za fakultet, ni među muškarcima, naravno, ni među ženama. Doktorirajte, magistrirajte, ostanete žena, kao što Milica ostala, upejte se. Vidite šta žena tek treba u 21. veku da, ne zna se kome te, muškarci sve gori, prvo što su uplašeni, a možda su uvek bili uplašeni od žena. Pazite dobro, muškarci, naravno, zato je i nasilje, ovo nasilje sada, muško, je netvrdo, veće od 1000 godina srpskog nasilja muškarca u seoskoj i ne samo seoskoj sredini. Primer ima ko hoćete. Naravno da volimo one drugi primere. S pravom kažemo, srpski seljak mogu je biti jako dobar sa svojom ženom. A da ga je žena volela? A otkud volela kad ga nikad nije videla? U najboljem slučaju ga je poštovala. A ako ga je zavolela 1000 godina Srba, od Ćirila i Metodija i Svetog Save, to je Božja milost. To je sišao Duh Sveti na tu ženu koja je zavolela muža. A trebala i poštovati zbog nečega. A baš nije bilo prilike uvek ni za poštovati. Dobro. Ona se bavi i filozofijom, čita Jaspersa. Jaspers je psihijatar, jedan od najvećih u 20. veku. A onda je prešao na filozofiju, uspeo je da pobegne od onog ludaka koji je zajedno sa drugim ludakom, Staljinom, vodio 20. vek. Dok je čovečanstvo i čovek došao. Patografije o Staljinu i Hitleru ima koliko hoćete na zapadu, ne zna se ko je bio, izvinite za izraz, luđi.
bolesnih ljudi su vodili 20. vek. Naravno, bolesnih ljudi uvek bilo, ima ih i sada, možda će biti više, jer se vraćaju ljudi i na Hitlera i na Stalina. Neznanje ogromno, nema drugog objašnjenja. Milica je integrisana ličnost koja nosi, da je Bog da nosi Hrista u sebi. Samo to može spasti Srbiju u 21. veku. Nema vam drugog, ne možete se opravdati, ne možemo se opravdati. Mnoge stvari. Politika je najprljavija stvar na svetu, uvek bila. I tu nema spora. Konstantin Leontijev, jedan opet veliki ruski religiozni pesnik, znate šta kaže? Filozof, nije pesnik, filozof, znate šta kaže? Ima humanih ljudi, ali ne humanih naroda, niti država. Ste videli? Opet ono vraćanje na pojedinca hrišćanina. Kad je bilo? Doba kneza Lazara, je to bila veliko hrišćanstvo, manje nego što mislim. Knez Lazar je bio veličina u svakom pogledu. Malo se silom širio okolo. A nisu svi Srbi došli na Kosovo, dragi moji. Istoričari naši veliki nisu došli jer su bili zavidljivi na kneza Lazara. A šta kaže vladika Nikola Velimirović? Ja našao to mesto. Pazite, šta kaže vladika Nikolaj? Došao je jedan hrabar, duboko verujući narod da kazni zavađene Srbe. Tako da kad Milica ovdje u ovoj pesmi govori, pozavadili smo se odavno. Ako tu nešto uz Božju pomoć ne ispravimo, ne znam šta će biti. Ja ne volim reći ni kog ni sudbina. Mi smo odavno zavađeni. Ali ljudi nose u sebi borbu, nose u sebi zlo i dobro. I ta borba, što Njegoš kaže, borba večita. Eto, da zaželimo Milici da ovo je toliko dobro i jedna i druga, a nisam druge zbirke čitao, šta će ona da radi idući 20 godina, živo me interesuje. Da li ste mi zadatke? Sad ćete vi reći. Pratio sam pisce, pazite, velike pisce u svetu koji su najbolje stvari napisali do 25. godine, Rembo. Drugi pisci sazrevaju polako, Dostojevski, na kraju napisao Braću Karamazovu, je najveći roman. Ljudi, to je sazrevanje, to je postajanje hrišćanima. Niko se nije rodio, doduše Tertulijan kaže, ljudska duša je po prirodi hrišćanska. Tako da sve preteče su nagoveštavale dolazak Hrista. Nemojte ovo drugo. Budizam, hinduizam, nemojte demoni. Svašta slušamo Crba. Demoni u hinduizmu. 6000 godina karma i reinkarnacija. Naravno, nama je važno pravoslavno. A ne znači da ne treba da znamo ništa o Rimu, katolicizmu pre svega. Nemojmo izjednačavati hrišćansku, Rimu, katoličku veru sa Hrvatima. To je nesreća bila naša. Ko je obojio, da li narod hrvatski, katoličku, hrišćansku veru, mi smo svi katolici, jer smo zajednica. Katolikos znači zajednica. Znači jedinstvo, to znači katolikos. Svi smo katolikosi. Ili je obratno, katolička vera obojila hrvatski narod. To su velika pitanja. Opet, zašto? Mržnja. Ne volim tu reč, nikako izbjegavam je. Mržnja. Da li postoji mržnja celog hrvatskog naroda? Pa valjda ćete biti toliko pametni svi da ćete reći pa ne može biti i ceo narod. Ne znamo mnoge stvari. Ne pravi se ja to važam sad u ovih godina. Šta se pravi važam? Srbi ne znaju o Čakavcima ništa. Čakavski hrvatski narod koji nikad nije dao nijednog ustašu, koji se u 7. veku pojavio kao narod, a živi duže Jadranske obale i na ostrvima.
Nazor, veliki pesnik Hrvatske, koga su silom odvukli komunisti, partizani u partizanske redove, bio religiozan Nazor, čitao sam njegove pesme. Čakarski narod od 12. veka poznata književnost čakarska. Dobro, treba neprekidno raditi, ne da bi bili intelektualci. Ko je intelektualac danas? To niko ne zna, živi. Pre mnogo godina prevedena je knjiga jednog francuskog velikog sociologa koji je pisao izda intelektualaca, s pravom govori o tome. Ne znamo više ni ko je intelektualac, ni šta znači učenje. Znači mnogo učenja, ali učenje znači poznavanje sebe. Tu je početak svakog učenja. A poznavanje sebe počinje od starih Grka, not his auton, Delfi, kad ste u Delfima, ne propustite da to pročitate, 5. na 4. vek, pa se kad je to bilo, Grci stari, upoznaj sebe. Hrišćanski svetitelj je retko koji da to nije rekao, i završavam, Sveti Isak Sirij kaže, lakše je videti anđele nego upoznati sebe. Vidite zaduženo.